Ćao ljudi i dobrodošli u novi klip. Danas bih želeo da vam skrenem pažnju na nešto što se dešava na mom kanalu. Nešto što može da zadesi i vaš kanal, iako pre gledanja samog ovog klipa ili pre nego što sam izgovorio ključnu rečenicu, ste već rekli: "A, Batiću, ja tebi samo dislike zato što nisi kao ni veliki youtuberi koji snimaju lepo GTA 5 track i imaju puno pregleda i subscribera i njih svi gledaju, njihovi subscriberi ili imate neki bolji argument da mi napišete nešto, da kažem, negativno? Ja ne razumem zaista poentu vaših komentara nekad, zaista ljudi. Ali negativni komentari nisu sada tema ovoga videa, nego tema ovoga videa je zaista mnogo ozbiljniji problem od bilo čega na YouTube momentalno. Dakle, o čemu se radi? Juče sam ušao na svoj kanal, malo da vidim kakvo je stanje na klipovima i to sve tako. Odgovarao sam na neke komentare vezano za Mafiju 2, inače zaista vam hvala na velikoj podršci na tom klipu. Gledajte Mafiju 2, znači prethodni video, zaista sam se potrudio taj video da napravim. I zaista snimat ću još mnogo više Mafije, zato što obožavam tu igricu i da se sprdam u njoj. Ali, ne želim zaista sada da pričam kako ja uživam u nekim stvarima, zato što ima stvari u kojima zaista ne uživam, a to je YouTube fucking sistem. YouTube sistem je toliko otišao nekom retardiranom smjeru koji više ne može ni da se ono preusmeri na normalan pravi put. Jako je otišlo daleko. Ok, sad ćemo da pređemo na desktop da vam pokažem o čemu se to radi zapravo. Znači, kakav je to bullshit na mom kanalu. Dakle, evo nas u video menadžeru kod mene na kanalu i sad ću lepo da vam iskreno sve pokažem i da vam dokažem koliko je ovo jedan ogroman bullshit. Znači, jako sam izrevoltiran činjenicom da neko može da bude ovoliko retardiran. Pokazat ću vam i mail koji sam imao sa tim ljudima koje sam kontaktirao da pokušaju da otklone to, ali oni se prave ludi, oni su ne znamo mi ništa, to možda ste vi nešto zajebali, nismo mi ništa krivi. Ali hajde malo sada da vidimo zapravo o čemu se radi. Ok, ovdje ovih prvih par klipova sve ok. Odemo malo dole, opa, šta je ovo? Includes copyright content. Opa, šta je ovo? Sad ćemo da vidimo. Opa, bato, monetized by claiming, što znači da mreža koja je ovo copyrightovala, jel te, a to je naravno Freedom, stoji Freedom ovdje. Znači, oni su ručno detektovali zapravo audiovizualni content na mom kanalu u mojim videima koje ja ne posjedujem, ali oni će naravno da zadrže monetizaciju i sve što ja zaradim, iako nisam više partner sa njima, partner sam sa mrežom Merlin IDJ Digital. I skroz ok, i odgovaraju nam poruke odmah i sve. Kad god neki problem, kad god neko pitanje imam, znači uvijek su tu da odgovore, super su stvarno likovi i GG. No, ajde ja sad malo da vam sad ovako još pokažem nekoliko stvari. Ok, ovo je jedan klip. Znači, ovo je moj status. Kao što možete da vidite, znači ovdje je sve ok, znači nikakav ja nemam problem sa copyrightom ili community guideline-om, znači ništa ja toga nisam narušio i niti ću narušiti, nadam se ukoliko YouTube ne ode u božiju mater i sve uništi. Sad ću da vam pokažem dalje primjere. Ok, i ovaj klip isti problem, znači isto. Znači sve je to Freedom. Znači to je sad monetized by copyright owner, content owner. Owner je, jel te, Freedom. Film koji sam snimao za prijemni za akademiju, znači evo, videi, svi koji su tako baš kvalitetni i ostalo, imaju, dakle, copyright claim. Evo ga i ovdje primjer. Znači i ovdje su ručno detektovali da sam ja nešto ukrao njihovo i da sam ja to koristio u mom videu.
dok nisam više partner sa njima i nemam više veze sa njima, idemo dalje. Znači, objašnjavaću vam sve lepo detaljno, da bi razumjeli. Nastavi do cilja. Ovu muziku, znači, evo, samo da vam pokažem, znači, opet Freedom mi je bacio claim. Znači, Freedom je claimovo video da nije moj, ali uzimaju crkavicu koju ja uzmem tih par centi na svakom klipu kad dobijem, ne znam nija koliko, stotina pregleda. U smislu stotina, znači možda bude i 1000 i 2000, ali u suštini mi razumete. Freedom, dakle, ponovo claimuje, a ovu pesmu, znači ovaj video, znači ne želim ni da ga puštam, zato što mogu onda na ovaj video da mi puste copyright, jer, jel te, ja ne posjedujem moje videe. To je Freedom. Pa se vi partnerizujte sa Freedomom i budite, ono, srećni sa njima. Okej, su oni ovako, znate, ono, nude svašta, ne zaključavaju vas i to. Ali, brate, toliko stvari su, ono, ponudili da je bilo sumnjivo malo da li će to sve biti okej, ono, ako izađete iz njihove mreže, ako me razumete. Idemo dalje. Znači, ovo sam napravio, dakle, preko Magix Music Makera za telefon, znači aplikacija za telefon. Mislim da sam to napisao i u... Nisam. Ali pravio sam preko Magix Music Makera, znači aplikacije za Android, i onda sam to snimio preko Zoom H1, znači direktnim outputom u kompjuter, i onda sam snimio, posle napisao svoj tekst. I ja ne posjedujem svoj video koji sam ja, znači, napravio, ja animirao, ja sve drndao, znači ja to ne posjedujem. Kao što ja ne posjedujem moj video za odpakivanje, jel te, kućišta koje sam ja platio od svojih para, koje sam, znači, snimao sam, sklapao sam, njako sam se 4 sata da sve lepo namestim, i naravno ja ne posjedujem taj video. Idemo dalje. Šta ja to još ne posjedujem, a moje je očigledno, sad ćete da vidite. Ja ne posjedujem moj video, to jest zajednički video koji sam snimao sa kolegama Kursorom TV ili Van Coyotom i Nexenom for Games. U ovom videu, ovaj video ne sadrži audio-vizualni kontent koji Freedom posjeduje. Znači, mi sve što smo snimali u ovom klipu smo dobili, snimali smo fotoaparatom, snimali smo sebe, nismo snimali nigde gde piše Freedom ili slično. Nije nikakav audio content korišćen od Freedoma, znači izvučni efekti koji su skidani, znam da je Nexen to bio skidao sa nekog levog sajta koji nema veze ni sa jednom mrežom. Ali opet Freedom posjeduje moj video i uzima pare od ovog videa. Idemo dalje. Savršen 1. maj koji sam snimao bukvalno kamerom, svojom kamerom koju sam ja kupio. Znači, nisam snimao nikakve zvukove koji su... Nisam koristio nikakvu muziku koju Freedom je nudio, niti slično. Nego sam šetao po svojoj sobi, otvorio prozor, vidio kiša pada, zatvorio prozor, legao u krevet i zaspao. Ja sam na taj video, znači, također dobio claim gde Freedom tvrdi da ja ne posjedujem moj video i da oni će da uzimaju procenat od mog videa. Da. Ovaj video je jako zanimljiv. Kad sam snimio video onog GTA pesma, ja sam otišao sam, dakle, ljudi, na SoundCloud, pronašao sam lika koji je pravio muziku Paradise preko Fruity Loopsa, i ja sam, znači, dakle, pitao sam ga da li mogu da koristim tu muziku i da li taj video mogu da monetizujem. On je rekao da, naravno da možeš, zato što sam ja to napravio i ne liči toliko zapravo na original. Dakle, ponovo Freedom je lupio claim na ovaj video. Definicija očajnih skamera. Video gde sam bukvalno samo sedeo i pričao u kameru kako su me pokušali, znači, skamovati da uđem u mrežu. Video koji sam snimao do
pola dva ujutru kod Kojota, gde smo bili mrtvi umorni, spavalo nam se, bili smo ono uništeni od umora. Video koji sam ono montirao i slao, pa je on uploadovao, pa sam ja uploadovao, pa znači cimali smo se nenormalno. A video posjeduje niko drugi nego Freedom. E, ali to nije sve, ljudi. Idemo dalje. Lude trke sa Nexenom i Vesom. Video koji ima 3000 pregleda, što je retkost na mom kanalu. I takođe od Freedoma, znači Freedom će uzeti pare. Onda opet Firewatch gameplay, gde sam zaista kvalitetno odradio sve. Firewatch gameplay. Znači Firewatch gameplay koji je zaista kvalitetan. Znači isto ovo sve posjeduje, jel te, Freedom. GT1 kazneni pojeni. Ovaj video bukvalno ne posjeduje ništa što Freedom posjeduje. Sve sam ja snimao. Znači ja sam sedao za kompjuterom, ja sam igrao igricu, drugar je pričao, Marvin ili vam pičao, isposetite njegov kanal inače. Znači apsolutno nikakve veze nema ovo sa Freedomom. I ko posjeduje ovaj video? Freedom. Tako da, da. Već su mi ukrali dovoljno novca, ako jesu. Renderovanje autor. Ovaj video je jako zanimljiv. Ovaj video je jako zanimljiv. Jako, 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 jako zanimljiv. Gledajte ovaj video. Znači, samo gledajte ovaj video. Gledajte, slušajte sad ovo. Ćao ljudi, prisustvujete trenutno renderovanju autora. Znači, ovaj video... Pokažem sad, pošto na... Brutom izbao. Znači, ja sam tu pričao kako sam napravio outro za kanal. Snimao sam kamerom i taj video je claimovan i njega posjeduje ponovo Freedom. Znači Freedom je jebeno govno. Evo, još videa. Još videa. Idemo na petu stranicu. Da, ima i ovde klipova raznih koji su tako claimovani. Ovde sam ja svirao klavir. Ovde sam ja svirao. Ovo sam ja svirao, brate. I oni su klavimovali. E, a sada dolazimo u stvari do jednog zanimljivog klipa. Ovde došao Dex i rekao, Ed Sheeran propo. I to je to. I to su oni klavimovali, brate. I oni su to klavimovali. Ja ne razumijem zbog čega. E, sad, ovo je jedan zanimljiv video. Ovo je video gde sam ja napravio muziku u Fruity Loopsu. Ja sam... pevao, ja sam pisao tekst, znači ja sam u potpunosti vlasnik muzike. I Freedom ponovo uzeo i claimovao da je audiovizualni content ukraden. Ja sam jebeno renderovao ove kuglice i budžio ih u Cinemi 4D i renderovao jedno 3 sata. I oni mi kažu da... sam ja postavio audiovizualni content koji ja ne posjedujem. Yeah, right. Idemo dalje. Idemo dalje. Sad ćete da vidite. Ima. O, Explosion Medium. Znači, ovo ću vam odmah reći. Ovo sam napravio u Cinemi 4D simulaciju eksplozije. I oni su claimovali. Gameplay Star Wars video. Znači ovo je jedan od najboljih klipova koji nema ni jedan dislike fucking. Znači jedan od najboljih videa koje sam ikada napravio i dobijem fucking claim. Bravo. Onda ovde da ne pričam. Film koji sam pravio za 10.000 subscribera takođe claimovan. Specijal pred Balkan Tube Fest takođe claimovan. Video gde sam ja smislio a kapelu i pevao ponovo Freedom. Idemo dalje. Da prečešljamo sve lepo klipove. Da ne bude da ja sam ja nešto izostavio i da nešto kao sam ja lupio ili izmislio. Znači želim sada lepo detaljno sve da prođem. Iron Man is not complete. Animacija koju sam pravio. Claim.
Bottle music pokušaj. 4 sata sam štimovao flaši da bi napravio ovu muziku. Pogledajte ovaj video, jako je dobro. Bottle music pokušaj. Ovaj, stvarno, ono, potrudio sam se za taj klip. Freedom, claimovo naravno. Onda unforeseen footage, editovanje Witcher 3. Bukvalno, evo, znači, sad ću da pokažem šta se nalazi u tom videu. Tako je. Tako je. Dakle, kad odem na most viewed deo, tu mogu da zaključim jednu jako očiglednu stvar. Da svi videi koji zapravo su imali najveći impact na zaradu na mom kanalu, su zapravo claimovani. Zbog čega? Verovatno zato što hoće da mi uzmu i tu neku malu crkavicu koju ja zaradim. Znači, pokrali su mi klipova, mislim, nisu mi pokrali klipova, nego su mi ono klejmovali klipova toliko da ono bukvalno ostajem bez ono izbora na mom kanalu, nego da bukvalno pljujem po jebenom Freedomu dok njima ne dođe iz dupeta u glavu da prestanu da rade ovakve stvari, ili ako nije namerno, neka makar ono uzmu i skinu te klejmove jer nemaju smisa, bukvalno samo mi ono upropaštavaju kanal i prave mi problem, nerviraju me jako, znači ja sam držao svoj kanal čistim svih ovih godina, znači nikad nisam imao ono neki, kažem, ogroman problem da mi nešto kao će gasiti kanal i slično. Ovo me jako nervira zato što je ovo jako neprofesionalno i neodgovorno prema bivšim partnerima ili partnerima Freedoma, šta god. Pokazat ću vam sada još i mail. Ovo je sad što ću vam pokazati je mail koji sam poslao Freedomu, da ih pitam o čemu se radi. Dakle, da, dragi Freedom, da vam sad ne bi čitao na engleskom. Dragi Freedome, ja sam bio partner sa vama pre nekoliko nedelja i izašao sam iz vaše mreže. Sada sam partner sa drugom mrežom i ono što vidim je da svi vidi koji su najviše gledani su klejmovani automatski preko vašeg sistema. Voleo bih da me uklonite iz vašeg sistema kako bih mogao da nastavim moju karijeru bez klejmova preko svih mojih videa. Partner sam sada sa mrežom Merlin IDJ Digital, konektovan sam sa njima 12. jula 2016. godine, znači pre dve nedelje. Kanal ovaj mi je ovaj. Ovo je dokaz, znači dokaz da su klejmovani klipovi. Dokaz da sam u stvari partner sa u stvari tom mrežom. Claimed proof, znači ovaj ovaj video koji sadrži, dakle, ništa što nije njihovo, nego su moje, mislim, ono, kontakte. Claimant proof, znači, PS, ovaj video nema audio-vizualni content od vas, ljudi. Ovaj je video napravljen daleko pre nego što sam ja bio išta veći, to jest kada sam bio, ovaj, znači ovaj video je napravljen daleko kada sam ja još bio mali kanal. Molim vas, popravite problem. Šta oni meni odgovaraju? Ćao Milane, hvala ti što si nas kontaktirao. Ovaj video što smo klejmovali kao je postavljen jedan dan juče kao i kao ja sam već sa novom mrežom za dve nedelje, tako da moram da ono budem osiguran da nemam vide koji pripadaju Freedomu. Znači, ovi svi vide ovde koji su klejmovani, oni pripadaju njima. Ali ne pripadaju njima. Pripadaju meni, jer sam ih ja snimao. Nisam uzeo sa njihove baze podataka i videe skinuo i onda uploadovao kod mene. Nisam. Iako verujem da je moj video bio
pogrešno claimovan, onda mogu da uradim file appeal. Ok, hajde. Ok, šta kaže ovde? Znači, treba da uradim ručno. Copyright notices, ajde da vidimo copyright notices. Ok, no videos were found. Ok, YouTube-u, ok, Freedom-u, kakav je ovo bug? Kakav je ovo skriveni bullshit na mojim klipovima? Ne razumem. Takođe, želeo bih da spomenem da ovaj isti problem ima i Dule YouTuber. Znači, on isto ima ovako ove false claim klipove. I on je napravio klip o tome, pardon, nešto slučajno ukucao taj backslash. Znači, evo, lik je snimio video. Full screen, please, for help. On je rekao da i on ima preko 100 klipova claimovanih. Ja možda nemam baš 100 klipova, ali blizu 100 klipova. A imam i znatno više klipova koji nemaju veze sa Freedomom. I jako, jako sam izrevoltiran i razočaran sistemom našim na YouTube-u. Ja se nadam da ste poslušali i pogledali ovaj video do kraja, jer, nažalost, zaista nisam znao šta drugo da uradim. Nisam teo da premane animacije i gluposti kao, kada bude smiješno. Ovaj put sam želao baš onako skroz direktno da vam se obratim, da vam pokažem, da ne ispadne da ja nešto izmišljam, da neku dramu pravim kao lažno, da bi dobio preglede i slično, nego jednostavno želim samo da vam pokažem koliko neke mreže propadaju i koliko neke mreže zaista će uraditi bilo šta, samo da se dokopaju neke siće, samo eto da se drže. Tako da, eto, to bi bilo to od mene. Ja se nadam da će Freedom reagovati na ovaj problem nakon moje zadnje poruke koje sam im poslao, samo sekund. Dakle, danas kad sam ustao, pre jedno 3 sata, sam zapravo pogledao na mailu i video sam da su mi bili odgovorili onu bizarnu poruku, da bi ja kao trebao ručno sve ovo da klikćem i da disputujem i da pišem. Mislim, nisam lud zaista to da radim. Ovo je njihova greška, ne moja. I lepo sam ja njima rekao. Dakle, imam neke vesti za vas. Vi ste razlog zašto su moji videi klejmovani. A klejmovali ste neke i vide koji ne pripadaju njima. Ni u kakvom smislu, zato što nikada nisam koristio njihov audiovizualni kontent u njima, jel te? I ima još. Molim vas, dakle, počnite raditi ispravno. Primer klejma. Onaj video sa sa mafijom, koji nikada nije pripadao njima. Dakle, vi ste stavili, vi ćete i obrisati. I ako nemate, ja nemam dovoljno vremena da se igram sa vašim igrama. Ovo nije fair. To je to. To je bila moja poruka za njih, zato što sam zaista ljut na njih, zato što su to uradili, nije u redu uopšte. Ispali su neprofesionalni i ispali su bedni i patetični. Toliko od mene. Tako da, ljudi, eto, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste izvukli nešto pozitivno iz ovoga, pošto ja jedino pozitivno iz ovoga što sam izvukao je to što sam shvatio koliko su jadni i bedni, koliko su druge mreže, kao što je Curse i ostalo, oni baš vode računa o svemu, šta se dešava, odgovorni su prema svim svojim korisnicima, to jest svojim, da kažem, youtuberima. I to je da, to je činjenica, da Freedom i full screen propadaju nenormalno kao mreže. Freedom je sam po sebi kao reč. Freedom kao slobodno koristite sve, kad izađete sjabaćemo vas. Full screen više kao skraćenica, full of shit, otprilike, strašno, bullshit.
Tako da, eto, to bi bilo to. Vidimo se u narednom klipu. Izvinite što je video ako dugačak. Sledeći video neće biti toliko. Morao sam sve lepo da kažem i iznesem. Ćao, ćao.